Ćao dragi maturanti, ovaj video smo napravili za vas da biste vidjeli kakav ste utisak ostavili na vaše profesore. I da vidimo kako su to vama protekle prethodne 4 godine. Pa, idemo. Predavala sam i 4. 1, 2 i 3, bili su sjajni. Jasno. A što se tiče tog predmeta koji vi predajete njima? Uglavnom su čitali lektire. Mislite da vas nisu lagali da su kao pročitali, a da nisu? 10% jeste. Dobro je. Nema dosadnog dana. Svaki dan šou. Najčešće ću gimnaziju pamtiti po drugarima, po složnom razredu, po teškim profesorima, predmetima, pa i Zoranu. Dragi moji đaci, mnogo ćete mi nedostajati. Nedostajat će mi sve što ste radili u toku ove 4 godine, od vaših silnih opravdanja i pametnih izgovora, pa do porukica gde da se nađemo na kafi. A naravno, poželjela bih vam da se što pre uozbiljite i da upišete ono što želite i puno sreće u životu. U 5 reči: zanimljivi, kreativni, pametni, čak mi Albert, on mi je onako posebno simpatičan, zato što u 4. razredu oni nemaju geografiju i onda kad sam imala u 3. razredu geografiju, onda on me nekoliko puta pitao da uđe na moj čas i onda prisustvovao, eto da bi ponovo gradio. Puno ih sve pozdravljam i želim im sve najlepše. A u proteklih 4 godine maturanti 96. generacija su nešto naradili. Možda 20. Nije 23. Jesu bili spremali prethodne 4 godine? Pa, sjajno. Jako volim gimnaziju. Bez gimnazije bi bio smor u životu. Kako su iskustva sa 96. Jedan izuzetan razred, prepun pametnih zverki, namazanih naravno. Ovo nemojte da stavite na slučajno. Voleo sam i volim ih puno. Nedostaje će mi. Ovo im nisam rekao nasilno, nego samo mamam kameru. Žao mi je što idu. Mislim da će biti uspešni ljudi. Sam dobro stavio. Hoćete ovako, kao operski pevač. Nadam se da će biti uspešni ljudi. Da će mu biti jedna dobra, odskočna daska za sve ono što im čeka u životu. Ona je deo obavezno da iskoriste. Dobro. Nem is tudom, mit mondhatnék erről az osztályról. Ez a másik osztályom az eddigi munkámban. Az első egy nagyon szép emlék maradt az életemben. Ez az osztály úgy indult, hogy 2 osztály egyben volt, tehát a 4-5 és a 4-4, erre mindannyian emlékeztek. Tehát 32-en 3-an indultunk, aztán a 2 osztályt, ugye, vagyis az osztályt 2 részre választottuk, és csak az egyiknek lettem az osztályfőnöke, de valahogy mind a 2-höz szólnék, és mind a 2 osztályt egész idő alatt a magaménak tekintem. Ez így maradt egészen a mai napig. 2 nagyon jó osztályról van szó, és csak annyit szeretnék mondani, hogy amilyenek eddig voltak, én azt kívánom, hogy ezután is ilyenek maradjanak, és ilyen oké emberek és jó emberek legyenek a továbbiakban is. A többi pedig a tanulás, a munka, az minden ebből következni fog. Pošto
vrlo dinamični na časovima latinske. Bučno. S strane bili ste vrlo pažljivi. S vaše generacije bio je takmičar po prvi put na republičkom takmičenju iz latinskog. Pa što da vam kažem? 4-1, još kom sad disciplinovani. 4-2, ne do Bog. 4-3, ne sjećam se ni ko su bili 4-7. Jao, da. Dobra deca, samo malo im ne ide informatika. Malo više im ne ide. 4-4 je okej. I 4-5. Njima sam samo prošle godine predavala. Pa, ajde, jako smo složni i svi će nam nedostati, nemoj da me uveliča. Iako nam je bila lepo i žao nam što se rastajemo. 4 godine prošli kod trend. To je to. Da, 4-1. Pa, izuzetno dobro odeljenje, prosek razreda je izuzetno visok, zadovoljan sa njihovim pristupom nastavi, časovima, pohađanjem nastave. Jedino, zadovoljan sam da tom nekom kolegijalnošću koja postoji između njih, ovako tom nekom saradnjom koja postoji unutar odeljenja. Jedino sam nezadovoljan time što mislim da su ozbiljni, zabavni, duhoviti i perspektivni mladi ljudi. Hvala. O njima mogu da kažem da će mi ostati u najlepšem sećanju, da im želim sve najlepše u budućnosti, da upišu fakultet koji žele, da se druže, da ne zaborave jedni na druge, a ja ću ih se, kao što sam i rekao, sećati dok sam živ i možda ne bi imao prava to da kažem, ali moram. Vaš profesor Igor vas puno ljubi i želim vam sve najbolje u budućnosti.